Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite knedle za supu. Sledi video recept. Nadam se da će vam se dopasti. Ovdje imamo kašiku masti. Malo ćemo promešati. Jedno jaje, i sjedinit ćemo masti jaje. Dobro promešajte. Ovdje imamo griz. Dodavat ćemo pomalo. I dodajemo malo soli. I dalje sve mešamo, da ne bude bilo kakvih grumuljica. Još griza. I kada smo sve to, sav griz umešali, smesa za knedle će biti gotova. Onda nastavljamo sa pripremom supe ili čorbe. Mi smo za potrebe ovog videa napravili običnu supu od kocke, a vi možete naravno da napravite i onu takozvanu pravu supu od prave piletine ili na primjer teleću supu, zašto da ne, odnosno čorbu, i u nju staviti ovakve knedle. Kada su knedle u pitanju, potrebno je kuvati ih dugo. One će prilikom kuvanja narasti. I ukoliko ih kraće kuvate, bit će nekako žive u sredini. Tako da slobodno kuvajte ih dobrih 10-15 minuta. Nećete pogrešiti. I evo, ova smesa za knedle je gotova. Knedle ćemo vaditi sa kašikom, vidjet ćete, a sada evo da pripremimo supu u koju ćemo staviti knedle. Na pola litra vode ide jedna kocka supe, međutim, pošto će knedle dosta upiti tečnosti, vi slobodno povećajte količinu tečnosti ukoliko budete pravili ovako sa kockama.
I evo kada se supa skuvala, stavljamo knedle. Prvo je mama umočila kašiku u supu da bi se knedle lakše odvajale. I ovakvim potezima formirajte knedle, a možete i sa dve kašike, ukoliko ste tako navikli, zahvatite jednom kašikom smesu, a drugom praktično oblikujete i vadite knedle. Kao što sam rekla, knedle će narasti, možete praviti ih manje ukoliko više takve volite. I kuvajte ih nekih 15 minuta. Evo, ove knedle su možda mogle još minut dva da se kuvaju, ali jako su ukusne, ne raspadaju se i vidjet ćete, bit ćete oduševljeni. Puno pozdrava od vaše Milice i Mire. Prijetno!